Videli smo Sanju na Malom Dunavu. Bilo je prelepo, iskreno divna, divna atmosfera, divna priroda. Nadam se da je i vama tako danas i da će vam biti tako danas. Naravno, danas je 1. maj, da ponovimo još jednom, praznik rada. Mi radimo, proslavljamo ovaj današnji dan. I nekako smo eto, išli kroz priču o prirodi i društvu, pa sport. A gde je sport, gde je društvo, tu je i umetnost. Naravno, moramo se posvetiti svim segmentima danas. Danas će mnogi na neki interesantni, zanimljiv način da uživaju u prirodi i u nekim divnim bojama. Kad smo kod divnih boja, ona je majstor za boje i za divne boje. Bila nam je već u gostima, donosila nam je neke divne poklone. Ona je dizajner i, naravno, prvi pobednik jednog sjajnog takmičenja u pitanju je Art Battle. Sa nama ovog jutra Ivona Miletić. Ivona, dobro nam došla. Dobro jutro, Ivona. Bolje vas našla. Kako si nam ovog jutra? Super, raspoloženo, fino vreme, 1. maj. Jeste, radno. Sve nas očekuje roštilj do kraja dana, tako da, da super. I iščekujemo dođe. Raspoloženo da čeka da završi se, mislim da može da ide da jede. Prilike. Jel, ostani, bit će kuvanje ovdje kod nas, roštilja malo. Super. Roštiljamo i mi ovdje, da. Odmah sam primetio, naravno, kravatu prvo, pa onda i zapravo da si spojila i odeću zapravo sa kravatom. Da, uklopila sam sve. Da, uklopila si sve, roze, zeleno i Nikola Tesla. Neon, sad je trendy, da. I da, koje su boje sada u trendu? Pa ove neonske se i dalje provlače, a sad se pojavljuje i to cvetno što je oznaka proleća, ali neon je i dalje tu. Čoče, sve što volim da nosim. Šljašteće i cvetno. Kako će odmah sve košulje, one moje šarene, idu iz ormana. I moji kažu, nemoj baci, on sestra kaže, nemoj više ono šareno. Da li si čula? To je sad. To je sada i... Pa dobro, jesi, takve su nam i ono, treba da vuče na radost na neko, je li tako? Naravno, sa lepim vremenom, prolećem. Stižu i lepe boje, prolećne. Zašto Nikola Tesla? Zašto Nikola Tesla? Da, danas baš. Ili inače. Pa, inače, ali eto, danas uklopila sam sa bojama. Eto, htjela sam malo da svoju energiju iznutra prenesem i svima okolo, da. Da nam bude veselo. Malo smo komentarisali, ako je nama lepo, ako smo mi srećni, bit će ljudima ko nas srećni, onda ćemo da širimo tu neku pozitivnu energiju. Tako je. A to se najbolje radi garderobom, zato što je to prvo što ljudi vide, tako da uvek treba zračiti i odeći. Zračiti i oblačiti. Jel ti primetiš, evo sad, da li je to profesionalna deformacija da prvo primetiš kao šta neko nosi? Jer mnogi kažu kao šta prvo primetiš nosi, pa kao, ne znam, primetim oči, kosu, zube, ne znam, pokret, šta god. Jel ti prvo, ono, kao vidiš šta je obukao ili obukao? Pa, uglavnom, svi ljudi funkcionišu tako. Neki taj vizualni deo ti je uvek upaljiv. Naročito ako je i odeća drugačija, onda to te prvo privuče. Yes. Ti si prva pobednica Art Battle-a, je li tako? Da, to sad se organizuje 6 Art Battle-ova u okviru Beogradskih dana porodice, koji će biti do sredine juna. I 15. juna nas očekuje veliko finale. Na velikoj bini koju ste verovatno videli, koja je postavljena na Trgu Republike, tako da tu će biti slikanje uživo 15. juna. Eto, ja sam imala čast da pobedim na prvom Art Battle-u i vrlo se radujem toj velikoj bini i toj atmosferi, jer zaista i samo takmičenje je bilo fenomenalno zato što prvi put se održavao Art Battle na otvorenom i bukvalno se taj neki, ajde da kažem, duh Pariza i Montmartra osjetio i kod nas. Slikanje uživo, sve spontano, slučajni posetioci koji su prolazili ulicom, čuli da se nešto dešava, muzika, zastali da pogledaju i svi su se zadržali, glasali za nas i zaista je bilo fenomenalno. Ko je glasao za pobednika? Publika glasa. Publika? Da, da. Baš lepo, baš lepo. Koliko je bilo umetnika na sceni? Osmoro, četvoro u prvom krugu, četvoro u drugom krugu i onda se birali su se pobednici iz prvog i drugog i na kraju konačni pobednici. Ili se zna sada koliko će biti umetnika? Biće 12. 12, više nego sad. 12 na sledećem, ali tako, to o tome pričamo. Da, da. Na ovom velikom, po 6. A inače, sad će na svakom biti 8, znači 4 u jednoj rundi, 4 u drugoj rundi. I na kraju će biti 12 pobednika, je li tako?
A jedan je pobednik, ali 12 će se takmičiti na velikoj sceni. To, to, 12 prvi će biti na velikoj sceni i onda se naravno bira samo jedan. Kako se ti pripremaš za samo takmičenje? Ja sam, mislim, jedna od retkih koja se, ovo možemo videti sad, moj rad iz druge runde. Ja se uopšte ne pripremam. Mnogi umetnici se pripremaju, ja se ne pripremam, zato što ja volim da radim brzo. I jednostavno mene ponese atmosfera. Vrlo često ne znam, recimo za drugu rundu nisam ni znala šta ću raditi. Prvu sam ajde negde imala ideju, pa sam išla oko nje, a drugu uopšte nisam znala šta ću raditi. Jednostavno poneo me trenutak. Vi ste nešto jako zanimljivo poslala, pa možemo i da pogledamo sad upravo. Na prvo. Beogradskom art battle na otvorenom. U sklopu manifestacije porodičnih dana. Prvu pobedu za danas nosi niko drugi do Ivona! Jesi Ivona, dođi do mi! Ivona, ovo je originalna, sa svojim Nikola Teslama, sa svojim čestitam. Drago, što smo već imali prilike do sada da se družimo, a evo ovaj put ćemo imati priliku da te vidimo i na državnom prvenstvu i imaćeš tu veliku čast da se prikažeš na jednoj onako ozbiljnoj sceni koja se nalazi na Trgu Republike. Kaži mi svoje impresije. Dokazala sam da je treća, zaista treća. Bravo, još jedan veliki aplauz za Ivo. Evo, još jedan veliki aplauz. E, Ivona, imali smo prilike da pogledamo šta tačno? Ovo je bilo proglašenje pobednika. E, odlično. Pa naravno, pa čestite. Hvala. Hoćeš jedan put da najaviš gde se održava, kada se održava, ko može da glasa, ukoliko sati počinje? Prvo da najavim što će biti, znači, isto u okviru Dana porodice, tribina sa mnom, umetnost na tekstilu, 12. maja, u 17 časova, Topličin venac, obavezno dođite. Biće vrlo interesantno. Razgovarat će sa mnom o mojim kravatama, o toj simbiozi umetnosti i mode. Tako da možete dosta da saznate. Svi slučajni ili namerni posetioci mogu da nabasaju. Trajeće oko 2 sata, znači Topličin venac, 12. maj, 17 časova. A što se tiče Art Battle-a, znači 15. juna će biti veliko finale na ogromnoj bini na Trgu Republike. Mislim da će početi u 18 časova. Čekaju nas dve runde i konačno finale i svi posetioci će moći da glasaju. Biće verovatno postavljeni kao što je bilo i ovo QR kodovi koji će odmah voditi do sajta za glasanje, tako da, eto. Odlično, mi ti želimo stvarno svu sreću, ali pre nego što te odjavimo, gde mogu naši gledalci da naruče same kravate? Kravate možete naručiti na mom Instagramu ivona_im_design. I tu se uvek možemo dogovoriti. Ja volim da radim sa ljudima, jer volim da stvaramo zajedno. Tako da moja stručna strana i ideje... Znači, njihovu zamisao ti pretvaraš u remek delo. Da, sve je moguće. Hvala ti puno, Ivona, što si bila naš gost. Želimo da još jedan put svu sreću i vidimo se nekom narednom prilikom. A mi, dragi gledalci, idemo na... Da vidimo našeg DJ Žeksa i vraćamo se nazad u kuhinju, jer Savin će praviti nešto jako ukusno. Thank you.